Rasplakala se pevačica Vera Matović, slomila se na komemoraciji koja je održana u čast preminule Merime Njegomir. Ona se prisetila njihovih zajedničkih koncerata i tom prilikom otkrila kako je izgledao njihov poslednji razgovor. Nisam smela da joj se javim, rekla mi je, draga moja, ja sam ti mnogo bolesna. Isplakala sam se za njom, nismo se družili toliko, samo se sećam koncerata zajedničkih. Nije bila sujetna nikada, želela je svima da pomogne, ispričala je Vera kroz suze koja nije mogla da ih zaustavi.